O, što se ti natrčao ove godine? E, ljubav, jem je zdravo. Jem sam maznao deseterac. Još da mi je skinuto ovu novogodišnju platu. Ma ne bi trčao narednih godinu dana. Aj ti nama trkni po listiće, nikad se ne zna. Misliš? Trči po žute bingo listiće i osvoji godišnju platu u TV Bingu. Vidimo se 31. decembra u finalnom izlaženju.